Čačanima su po svemu sudeći falili zvuci trube. Pred više stotina naših sugrađana, ali i gostiju iz okolnih mesta i gradova, začuli su se moderni zvuci trube u izvođenju Dejana Petrovića i njegovog big benda. 2017. je bila dobra godina, za mene lično super. Nadam se će ovo biti mnogo bolje, da će doneti svim ljudima prvenstveno sreću, smirenje, ljubav, radost i puno sreće. A naše se svite ovdje bend, to su došle čena da sviraju za nas, za Čačak. 2017. nek prođe, prošla je u dobrom raspoloženju, nek ide u zaborav, a u 2018. želimo svima bolji život u Srbiji i puno više sreće i zdravlja. Više ovakvih događaja bilo bi bolje. Da li je lepša nova godina ili srpska nova godina? Za mene je srpska nova godina. Super je, za srpsko ovo mi se stvarno sviđa. I rođendan mi je, što se ne znam jako da se podaje super. Bolje smo proslavili ovu srpsku od prošle. I prošli. A po čemu? Po svemu. Meni je bilo okej. Meni se sviđa. Sa srećom svima nova godina, želim sve najlepše, puno sreće dalje, da smo svi živi i zdravi i da bude više love. U vrtlogu dobrih vibracija zasvirali su muziku Srbije i Balkana koja je ostavljala bez daha, a tamo gde su prestale reči počela je muzika uz koju nije bilo onih koji nisu zaigrali. Dejan Petrović, mladi srpski trubač, nije krio oduševljenje i impresije što upravo pravoslavnu novu godinu dočekuje baš sa Čačanima, navodeći da mu je uvek drago da dođe u grad na Moravi gde je stekao puno prijatelja. Ja negde Čačak stvarno doživljavam kao svoj, imam dosta tu i prijatelja i rodbine i dosta ljudi koji vole našu muziku, koji poštuju nas kao bend, tako da i večeras jedva čekam da se popnemo na scenu, da zasviramo. Večeras nam je večer malo na ruku za razliku od pred 4 godine, jer stvarno ono prošli put je bilo, nisu bili humani uslovi za svirku, bilo je minus, koliko se sećam, 19 stepeni. Večeras je negde oko nule, tako da ćemo izdržati i sigurno ćemo napraviti dobru atmosferu. I napravili su. Onda kada se atmosfera zahuktala, usledio je ponoćni vatromet, te smo na zvucima trube i ocijem veličanstvenog vatrometa dočekali novu godinu po julijanskom kalendaru. Fuzija zvuka tradicionalnih instrumenata trubačkog orkestra i drugih instrumenata oslobodila je veliku energiju koju su Čačani osetili i uzvratili istomerom.